Već 20 godina sve vlasti u Srbiji i spoljnu politiku sprovode bazirano na putu Srbije u Evropsku uniju. Ukoliko je taj put ranije i imao smisla, premda nije prihvatljivo da postoji samo jedan bezalternativni put, izjava predsjednika Francuske data početkom prošle godine da Srbija neće sasvim sigurno još dugo vremena pristupiti Evropskoj uniji, trebalo je, prema rečima profesora Mila Lompara, da spoljnu politiku Srbije usmeri na druge saveznike u međunarodnim odnosima. Alternativa u ovom trenutku je prilično sužena, upravo zahvaljujući dugogodišnjem sprovođenju politike nema alternative, koja, kao što vidimo, doživljava potpuni bankrot. Emmanuel Macron je rekao da nema priključenja Evropskoj uniji. Evo, skoro nema, on se ipak nešto pita. Pa pita se. Dobro, pita se. Pita se, znate, on se pita, ne pitamo se mi što mislimo da hoćemo. On kaže ne može. Pa su sad izmislili nova pravila. Znači, morate da razmišljate na način koji je drugačiji. Morate da razmišljate na način koji će to da se potvrdi. Do sada se, međutim, nastavlja Lompar, nije dogodilo da se neko od političara koji zastupaju politiku da ulazak Srbije u Evropsku uniju nema alternativu, zbog neuspeha i povukao. Suština je u tome da se je ta politika Evropa nema alternativu služila za dolazak na vlast. A onda posle toga je usledilo ponašanje koje je duboko bilo antievropsko. U vezi sa privatizacijama, u vezi sa korupcijom, u vezi sa ideološkim oblikovanjem građana. Sve su to bile pojave koje su objektivno rečeno išle ispod evropskih standarda. I to je sad ključno kod nas. Kažeš, Evropa nema alternativu, a misliš da ja dođem na vlast. Ili da ja ostanem na vlast. E ne, nego obrnuto. Ako misliš da Evropa nema alternativu, ako se za to zalažeš, onog momenta kad to doživi bankrot, ideš i ti u taj bankrot. E, to kod naših političara ne biva. Ali gde je doživjela bankrot? Pa evo, ja sam sad dao, ako za vas nije argument, kad francuski predsjednik kaže nećete ući, ako vi sad smatrate da vi treba da, uprkos tome što on kaže nećete, vi ćete, oćemo, to je sasvim u skladu s tim da je sadašnji ministar za evropske integracije nekadašnji urednik Velike Srbije. Pa kako su stvorili Veliku Srbiju, tako će da stvore i Evropsku uniju.